Neko bi možda pomislio da je ovo zagorelo, nije zagorelo, ovo je vazduh. I najbitnija stvar, marinado, prva luka i bosima. I obogatimo malo parmezanom. Buongiorno ragazzi, dobrodošli u pizzeriju Di Carpucci. Kako si mi, Dačo? Ćao Luka, dobro mi došao, dobro sam, puno. radno kao i uvijek. Nadam se da si gladan da probaš moje čuvene italijanske ponucu sendviče. Jesam, iskreno. Izvoli. Hvala. Evo, sendviče se uveliko spremaju, a poslije ćemo da pređemo na glavno, pice. Sada ćemo da ih ubacimo u peć kako bi se zapekli u pećnicu da budu još krskaviji. Sad kad su sendviči spremni, možemo da nastavimo snimanje. Šta imamo tu, Dačo? Koji su ovo sendviči? Ovo su čuveni tradicionalni panucci italijanski sendviči. Prvi je mortadela e pistachio i drugi je caprese. Dačo, hajde da krenemo od samih početaka. Reci mi, kada si ti otkrio ljubav prema ovom poslu? Ljubav prema ovom poslu sam otkrio tačno pre nekih 20 godina. Igrom slučaja, moji roditelji su otvorili pizzeriju, meni i mom bratu, kao da imamo nešto da radimo eto za nas. To je bilo na Bežanijskoj kosti, jedna mala pizzerija u sklopu prodavnice i tako je sve počelo. Tu smo pravili, do duše, dolazilo je gotovo testo, nisam ja pravio testo, ali sam razlavčio peko. I tu sam tad primetio veliku i ogromnu ljubav prema pizzi. I primetio sam da mi to baš dobro ide. Jel si mogao u tom trenutku da zamisliš da ćeš jednog dana imati svoju pizzeriju? Ovakvu, da kažemo, jednu od boljih u gradu? U tom trenutku nisam. Nisam ni razmišljao o tome, kako da zamislim. Ali sam vremenom, kroz par godina, kako sam napredovao u tome, tek onda razmišljao i o svojoj nekoj pizzeriji. I koliko se razlikovala tehnika pravljenja pizza u to vreme i danas? Pa, dosta se razlikovala, jer ja kada sam počinjao, to je bilo čisto, to je bio fast food, ne mogu da kažem da je bila uopšte napoljska pizza. Tek nakon nekih 4-5 godina kad sam krenuo da pravim napoljsku pizzu, i to tradicionalnu napoljsku pizzu, koja je do 60% hidratacije, sam video koja je to umetnost u stvari, da je to nauka. Tako da evo, u našem lokalu danas pripremamo testo
sa čak 80% hidratacije, 80% voda je u testu, da mogu samo pizza majstori sa velikim iskustvom da rade sa takvim testom, jer što je mekše testo, to je lakše i tvrdljivije za jelo i radimo 48 sati odležavanja, radimo predferment biga i radimo predferment koji se zove poliš. Znači 2 predfermenta stavljamo u jedno testo. Što znači da je takvo testo lako za stomak? Tako je, lako za stomak, lagano, svarljivo, tako da možete posle toga, što bi rekli, da idete na trčanje bez problema. Od sastojaka koristimo, gledamo da budu stvarno kvalitetni sastojci, koristimo Caputo, najpristupačnije brašno kod nas i najprodavanije brašno u svetu. Radimo sa Caputo Baritovom koja ima u sebi najviše proteina, čak 14% proteina. Radimo sa kvalitetnim sastojcima kao što je Pelac San Marzano, kao što je Mozzarella Fior di Latte i mnogi drugi sastojci, takođe mortadela nam dolazi iz Modene, prava italijanska mortadela i trudimo se da svaki naš sastojak bude perfektan. Dačo, danas pripremamo i nekoliko pizza. Da li ćeš biti voljan da otkriješ i neke tajne pripreme? Naravno, ja sam uvijek voljan da otkrijem i podelim sve tajne. Takođe, inače ja držim i obuke za napoljsku picu, dolaze mi iz raznih mesta, ne samo iz Srbije, nego i šire i drago mi je da ima toliko studenta koji dolaze na tu obuku, jer nestašica je pizza majstora svuda u svetu. Radim obuke ovdje u Beogradu, takođe pored pizzerije Di Carpucci imamo lokal u kojem radimo obuke i ako ste zainteresovani možete mi se javiti putem Instagrama i rezervišiti vaš termin. Danas ću za vas spremiti pizzu Di Carpucci i margaritu kraljicu svih pizza. Tu je i Žare, moja desna ruka. Inače upoznali smo se na takmičenju u Rimu pre 3 godine i tada smo nerazdvojeni. Sjajno. Znači, Žare ovde pravi sendviče. Sad je, koliko je sati to? 11? Sendviče služite do 1, da? Tako je, sendviče služimo do 1 kao doručak, nakon toga pravimo pizze. Počinjemo od testa. Jako je bitno da koristimo kvalitetno brašno, visoka hidratacija i odležavanje od 48 sati pa nadalje. Sljedeća stavka je jako bitna, da se vazduh izbije ka rubu. I to okretanje isto je bitno, jel da? Tako je, okretanje je jako bitno. Sačuvati rubove. Ja volim da mi budu rubovi svi isti. Mnogo lepše pizza izgleda na tanjiru. Prebacimo, stresemo od brašna. Šta znači ovo prebacivanje u rukama kada radiš? Pa jako je bitno da se rastrese brašno, višeg brašna da se strese sa testa. I ponovo bitni sastojci, ovdje imamo Pelac San Marzano. Od začina bukvalno samo so i ništa više. Dimljena mozzarella provola. Fior di Latte. Pancetta. I šta nam je to? Salsiccia italijanska kobasica. Čemu je ta pizza Di Carpucci, bogata mesom? Ja bi je više nazvao srpskom pizzom, zato što je za gurmane, ima dosta mesa, malo jača i rubovi su premazani marinadom od belog luka i bosiljka. Sada idemo tradicionalno na vlačenje na lopatu. Znači uhvati se 3 prsta idu dole, 4. je gore i 5. gore. Kao štipaljka, da može da uhvati. I navlačimo na lopatu. Čekaj, Dačo, a zašto nisi onako odjednom na lopati? Znaš kako rade neki pizza majstori? Samo odjednom celo testo Pa stavljaju? zato što ja volim da radim tradicionalno, navlačenje na lopatu, ipak i tradicija je tradicija. Takođe, razlog je još jedan zato što kad se navlači na lopatu, previše se posle na lopati maltretira testo. Poenta je da što pre razvučete i što manje maltretirate. Ovako proveramo da li je dole pečena i samo se podigne ovako. I ove šara dole, takozvani leopard. Neko bi možda pomislio da je ovo zagorelo, nije zagorelo, ovo je vazduh. Testo je vazdušnasto, i zato ima crne
flekica. Sušeni paradajz. Koji suši na suncu. 500 bostika. Prah od crnih maslina. I najbitnija stvar, marinada od prvog luka i bosika. I obogatimo malo parmezanom. Jel to stižu pice, Dačo? Tako je. Pice su gotove. Pizza kuće, di Carpucci. Ili srpska pizza, a? Ili srpska pizza, vojmanska. I naravno, kraljica svih pizza, Margarita. A zašto kraljica svih pizza? Zašto Margaritu svi izdvajaju na prvo mesto? Pa Margarita je prva pizza koja se napravila u Italiji po kraljici Margariti. To je pizza gde se vidi kvalitet sastojci. Ide samo pelat, fior di latte i bosiljak. Tu se osete svi ukusi kvalitetnih sastojaka i kvalitetnog brašna. Znači, Dačo, na Bežaniji nije bilo ovakvih pizza, pretpostavljam. Nije, ono su bile fast food pice, ali naravno, kasnije vremenom sam se zaposlio u Trattori kao perač sudova da bih naučio da pravim napoljsku picu. Znači, krenuo si od perača? Od perača. Pa posle, verovatno pomoćno. Moj savjet svim budućim pizzaiolima, krenite prvo sa sudovima. Nakon sudova sam bio pomoćni pizzaiolom. Tek nakon dobre 2-3 godine sam postao pizzaiolom. Evo sada ovde možeš vidjeti vrhunac mog rada, na koji sam veoma ponosan. Dačo, a reci mi jedan moment u karijeri, kada bi mogao da izdvojiš, gde si rekao, to je to. Mislim da su se sad sve kockice složile, ovo je nešto što sam čekao. Jel pamtiš taj trenutak? Pa pamtim više momenta. Prvi moment mi je bio kad sam u italijanskoj ambasadi pravio pice za tadašnjeg italijanskog ambasadora. Posle opet godina, 3-4 godine, sam bio u Napolju i upoznao sam tamo sve svetske šampione napoljske pice. I posle toga, naravno, sam dočekao nešto što nisam ni zamišljao da može da se desi. Došao mi je u lokal čuveni pizza majstor Franco Pepe, koji ima u Italiji jednu poznatu pizzeriju u jednom selu, Caiazzo se zove selo, gde je napravio ozbiljnu priču tamo, najpopularniji pizza majstor u svetu, čak ima i svoju emisiju o pizzama na Netflixu. I ušao mi u lokal i nisam mogao da verujem. Znači, bukvalno me iznenadio, došao je u lokal da proba moju picu, čuje za mene i čovjek je svaka mu čast. Jedan skroman čovjek, gospodin, koji uopšte nije ni malo uobražen. Podelili smo utiske, pitao sam ga zašto mesi ručno, pošto čovjek mesi ručno. Znači, proda dnevno sigurno oko 1000 pica, pitao sam ga, rekao mi je 1000 pica i mese ručno. Pitao sam ga zašto mesi te ručno, kada sad imam mešalica za mešanje, rekao mi je njegov otac i njegov deda su mesili ručno i on je nastavio tu tradiciju, tako da je on mesi ručno u drvenim kacama mese. Tu sam se oduševio i rekao mi je da je ipak ručno tu osete testo najbolje, rukama se mesi, onda se oseti testo i koja je temperatura idealna i sve ostalo. I koju picu je poručio Franco Pepe? Franco Pepe je poručio picu Kozaku. To je pizza sa najmanje sastojaka, znači ide bukvalno pelat i pecorino romano, ovčji sir. Zašto je poručio tu picu? Zato što je najteža pizza za pečenje, zato što nema na pici mnogo sastojaka i samim tim kad ubacite picu u peć, podigne se sredina i može da pukne bukvalno sredina cele pice da je oštetite jer je jako malo sastojaka na njoj. Znači da kažemo da je to bio neki test? Bukvalno bacio me na test, što bi rekli, da, bacio me na test i gledao ja sve vreme i naravno dobio je pravu picu, oduševio se, poje celo i onda je naravno tražio picu di Carpucci da proba picu kuće. Pojeli su picu di Carpucci jedno i nakon toga su tražili još jednu, tako da baš mi je drago. I sada ćemo mi probati tu picu di Carpucci. Naša čuvena pizza di Carpucci, da ćemo da isečemo. Mnogi ljudi se bune zašto se seče pizza makazama, moram da objasnim i to. To nisu mi izmislili, to su izmislili Italijani. Seče se makazama da se ne bi ubila struktura ruba.
da bi se tačno videlo presek ruba. Po preseku ruba vidite šta ste dobili, koje ste testo dobili i da su tu u pitanju kvalitetni sastojci, kvalitetno brašno. A malo o istoriji margarite. Ko je prvi pizza majstor koji je napravio margaritu? Prvi pizza majstor koji je napravio margaritu se zvao Raffaele Esposito. Pravilno se kaže Margherita. Čast kraljici Margheriti. A čekaj, a boje na margariti, je li to slučajnost? Naravno da su nije. kao zastava Boje. Italije. Tako je, zastava Italije. Luka, možeš da se poslužiš, ti si ipak ovde redovan gost, tako da znaš. Dačo. Jeste. Ma nema šta. Pa prijatno, Dačo. Prijatno, Luka. I za kraj, pribor vam neće trebati, jer pizza se jede ovako je najpravilnije. Znači, presavimo jednom, dva put, i evo ga, stoji ravno. Dačo, za kraj, da li imaš neki savjet budućim pizza majstorima, mlađima? Naravno, savjet budućim pizza majstorima je da pre svega vole to što rade, da budu jako, jako uporni. Bez te dve stvari se ne može, a ostalo će samo doći. Hvala Luka što si došao, hvala gledalcima koji su pogledali emisiju i dobro mi došli u pizzeriju Di Carpucci, rado vas očekujem.